Jel možemo da se saslušamo? Zna Ana Brnabić koga ima nameru da predloži i zna koji je to broj ljudi. Ajde da uozbiljimo ovu raspravu. Ajde da uozbiljimo ovu raspravu. Ajde da uozbiljimo ovu raspravu. Ne znaju ni gde su pošli, ne znaju ni ništa. Molim vas, ajde da uozbiljimo raspravu. Ajde da uozbiljimo ovu raspravu.